spoljna trgovina i međunarodna trgovina je vrlo širok pojam. Danas se spoljnom trgovinom mogu baviti svi. Znači, do te mere je globalizacija uticala na promene u našem okruženju, u našoj privredi i u svetskoj privredi uopšte, da spoljna trgovina ne može kao poseban sektor. Spoljna trgovina je nešto što prožima sve sektore. Znači, iako imamo fabriku koja se bavi proizvodnjom, ona takođe može da izvozi i uvozi. U smera odlučila sam se za spoljnu trgovinu radi raznolikosti predmeta koji se na ovom smeru izučavaju. Dakle, tu imamo i predmete vezane za međunarodnu ekonomiju, kao što naziv smera kaže, a i predmete vezane za oblasti poput računovodstva, statistike, trgovine i sl. Kao najveću prednost ovog smera bih izdvojila širinu koju spoljna trgovina poseduje. Dakle, to je inače ekonomska oblast koja je jako široka. Da bi se neko bavio spoljnom trgovinom u praksi, mora da poseduje jako širok spektar znanja vezanih za ovu oblast. Trgovina predstavlja značajnu oblast u ekonomiji, a ja sam želela da dobijem šira znanje iz ove oblasti, zato sam se opredelila za spoljnu trgovinu. A uz rastući značaj spoljne trgovine raste i značaj međunarodnog finansiranja. Kao najveću prednost ovog smera bih izdvojila širinu koju spoljna trgovina poseduje. Dakle, to je inače ekonomska oblast koja je jako široka. Da bi se neko bavio spoljnom trgovinom u praksi, mora da poseduje jako širok spektar znanja vezanih za ovu oblast. Izdvojila bih još jednu prednost ovog smera, to je da su nam semestri otprilike jednake težine. Svi mi volimo i da putujemo i da upoznajemo nove svetove i da upoznajemo se sa novom robom, sa novim tehnologijama. Sve je to moguće ako dobro prođete kroz, kako kroz teorijske predmete iz ove oblasti, tako i iz praktične predmete koji su zaista praktično na trećoj i četvrtoj godini osmišljeni da uđete u ovu oblast. Izdvajam spoljnotrgovinsko poslovanje, međunarodni marketing, međunarodnu trgovinu i međunarodno privredno pravo. Međunarodne financije, javne financije i definitivno makroekonomija otvorene privrede. Na prvu i drugu godinu studija, kasnije imamo malo drugačije izmenjene koncepte predavanja i ispita koji su na neki način osavremenjeni i vrlo prijaju studentima kao promena. Literatura je prilagođena onome što se radi na predavanjima i vežbama, ali postoje i određeni dodaci koji služe za bolje razumevanje gradiva. Na smeru međunarodna ekonomija i spoljna trgovina mi se trudimo da na predavanjima pored onoga što je obuhvaćeno u našoj osnovnoj literaturi, studente upoznamo sa nekim novim stvarima i ne samo to, mi se trudimo da organizujemo neke seminare dodatno. Ove godine smo, tu je bila Svetska trgovinska organizacija, tu je bio UNCTAD, mi smo vrlo aktivni na katedri za međunarodne ekonomske odnose. Profesori i asistenti su posvećeni studentima u smislu da su spremni da odgovore na sva njihova pitanja, bilo na vežbama i predavanjima, bilo na konsultacijama koje se organizuju svake nedelje. I trudimo se da u vreme kada je predviđeno da studenti dođu na konsultacije, da uvek budemo raspoloživi i da budemo u svojim kabinetima i ako mi nešto da pitaju, da im damo odgovore na to. Koliko ste zainteresovani da dobijete raznovrsna znanja iz oblasti trgovine, međunarodnih finansija i želite da ostvarite dobru saradnju i druženje sa kolegama, upišite međunarodnu ekonomiju i spoljnu trgovinu. Ukoliko vas zanima makroekonomija, a opet želite da steknete neku širinu, ovaj smer je pravi za vas. Ćao svima, ja sam Jelena Banduka, Ekonomski fakultet sam upisala 2007. godine i završila sam ga u roku na smeru međunarodne ekonomije i spoljna trgovina, opciona grupa spoljna trgovina. Nakon toga sam završila master studije na smeru međunarodno poslovanje preduzeća. Po završetku fakulteta krenula sam da radim u kompaniji Polimark, gde sam radila 2,5 godine na spoljnotrgovinskim poslovima i poslovima operativnog i strateškog planiranja u okviru sektora nabavke. Trenutno radim u kompaniji Philip Morris i deo sam njihovog talent programa za buduće menadžere. Ono što iz ličnog iskustva mogu svakako da kažem da mi je znanje stečeno na mom smeru veoma pomoglo prilikom zapošljavanja i tokom svakodnevnog posla. Kako bih vam to približila, ispričat ću vam samo par detalja.
Naprimer, nakon mog razgovora za taj prvi posao u Polimarku, moj tadašnji direktor je bio oduševljen činjenicom da neko bez dana iskustva zna toliko o spoljnoj trgovini i uopšte o spoljnotrgovinskim poslovima, i to stvari koje su zaista primenljive u praksi, što je uticalo na to da dobijem moj prvi posao. I stvarno, zahvaljujući tom znanju koje sam stekla na ispitu spoljnotrgovinsko poslovanje, sam veoma brzo i savladala taj moj prvi posao. Takođe bih izvojila ispit međunarodno privredno pravo, koje će vam svakako koristiti kojim god poslom da se bavite. Susretaće se sa velikim brojem ugovora i čak i ako niste pravnici, treba da znate i da razumete ugovore, koje klauzule želite da imate u vašim ugovorima, koje su rizične i sl. S druge strane, ono što bih veoma voljela da izdvojim, vezano je za međunarodnu ekonomiju i spoljnu trgovinu, je to da ćete pored spoljne trgovine, međunarodnih financija i opšte međunarodnog poslovanja naučiti dosta drugih stvari. Imate ispite kao što su upravljačko računovodstvo, koje zaista ispit za koji smatram da bi svi studenti ekonomskog fakulteta trebalo da imaju. Zatim imate ispit o menadžmentu, o marketingu, o bankarskom poslovanju, i sve vam je to potrebno da biste shvatili poslovanje jedne kompanije i da biste mogli da se bavite najrazličitijim poslovima. Tako da iz tog razloga smatram da je međunarodna ekonomija odličan izbor ukoliko želite da steknete sveobuhvatno znanje i da budete kompletan ekonomista. I za kraj bih samo rekla svim studentima, ne samo studentima koji će se odlučiti za međunarodnu ekonomiju, da vredno radite i učite, jer će vam se to znanje sigurno isplatiti.